Za uspeh u sportu potrebni su talenat, puno rada, čelična volja i mnogo odricanja. 14-godišnja Nevena Mihajlović iz Beograda, državna prvakinja Srbije u umetničkom klizanju u kategoriji mlađih juniora, je pravi dokaz za to. Nevena se već 6 godina uspešno bavi ovim sportom i jedna je od kandidatkinja Svetske klizačke unije za zimske olimpijske igre 2018. Nevena je krenula na ritmičku gimnastiku sa nekih 6-7 godina, međutim, pošto sam ja trenirala ritmičku gimnastiku, povela sam je na prvi trening, ne bi li joj se dopao sport kojim sam se ja bavila. Trenirala je svega 2 treninga i izašla sa treninga i rekla mi: mama, ja neću da se bavim ovim sportom, meni se sviđa umetničko klizanje. Klizanjem se bavim od svoje 8. godine i počela sam da se bavim klizanjem zato što su mi se svidele haljinice, šljokice, suknjice i sve to. I mama me, kad sam bila mala, me vodila na klizanje. Na zimskom raspustu svaki dan smo išli na klizanje i onda mi se svidao. Nevenin prvi trening na ledu je bio u klizačkom klubu Olimpik na Novom Beogradu, gde je ona prvi put videla devojčice njenog godišta i mlađe od nje, koje su izvodile piruete, skokove. Bila je jako zabrinuta da li će uopšte uspeti da postigne takve elemente da izvede na ledu. Međutim, kako su treninzi prolazili, njoj je to sve išlo lakše i lakše i sve je više napredovala. Ja sam počela kasno da treniram sa 8 godina. Kažu da je to kasno, obično počinju sa 5 godina, 4-5. I ja sam mislila da ja neću moći da stignem sve te devojčice, to mi je dao tako nestvarno. Ali evo, sada sam stigla, pa neki čak i prestigla. Posle nekoliko treninga na ledu, Nevena je jednog dana ušla u auto, krenuli smo kući i zaplakala se. I rekla je: mama, ja nikada neću stići ove devojčice koje izvode ovako teške elemente, ovo je jako teško, nisam sigurna da li je ovo baš ono pravo što meni leži. Međutim, ja sam se u tom trenutku zaustavila auto, pogledala je i rekla: ti ćeš uspeti. Pod broj 1, ako ništa drugo, imaš jednu dobru genetiku, jer smo i otac i ja se bavili sportom, a drugo, talenta imaš, a rad i samo rad donosi rezultate. Tako da jednog dana vidjet ćeš i smejaćeš se ovome što si mi rekla, vidjet ćeš da sam bila u pravu. Na početku mi je bila želja da klizam jer sam znala da ne može odmah na početku da dostignem neke uspehe, ali kasnije već su tu želje su bile medalje i neka veća dostignuća. Nevena je sumnjala u sebe. Mislim, generalno je tip koji nije baš toliko sigurna u sebe kada sve radi. U stvari je tip koji voli da radi sve pod konac, znači da sve dobro usvoji pre nego što izvede. Kada je izlazila na takmičenja, ne mogu da kažem da je imala tremu, ali kao da se stezala u početku. Međutim, vremenom kada je se oslobodila, videla je da to u stvari mnogo bolje ide. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. Kod Nevene sam prepoznala talenat zato što je imala dobar stav, dobro držanje i bila je jako uporna. Videla se upornost i videla se želja da uspe. Darling, I will be loving you till we're 17. Kada sam bila mala, jako sam se plašila da padnem ili da brže klizam. I neko vreme sam čak nosila i sunđere kad padam zbog povreda, ali to sam sad prevazišla i jako sam se plašila da brzo klizam. To mi je bilo nekako strašno, ali sada mi je to okej i znam da ću lakše uraditi skokove iz brzine i da mi je potrebna brzina. Prve medalje Nevena je osvojila na Ice Flower Cupu 2013. godine i to je odmah bila zlatna medalja, tako da samim tim je dokazalo da je vredilo verovati u nju. Bilo mi je jako drago zato što je prvo pa zlato i nekako to mi je bila potvrda da sam ipak u njihovom rangu i da mogu da ih dostignem.
Nevena je član reprezentacije Srbije. U decembru 2014. godine postala je šampion Srbije u umetničkom klizanju, a u februaru 2015. osvojila je prvu zlatnu međunarodnu medalju. Ona je svojim radom uspjela da kroz par godina neke svoje snove i ostvari. Tu je bilo i nekih starijih devojčica, međutim ona je otklizala tako da su svi ostali onako zbunjeni i iznenađeni. Nakon toga je odmah imala, brzo posle toga, takmičenje u Sarajevu koje je evropskog kriterijuma, koje je baš na visokom nivou i ponovo osvojila zlato. Tako da smo jako ponosni na nju što je uspela da se skoncentriše, jer mislim da je jako važno da bude koncentrisana na samom takmičenju da bi izvela sve elemente kako treba. Jedan od bitnih faktora za koje ja mislim da su uticali na to da ona fenomenalno otkliza jeste jedna posebna publika. To je par njenih drugara koji su došli da je bodre i njoj je to jako značilo i eto je verovatno neka velika želja da se njima pokaže koliko je ona talentovana i koliko ona može. Dala je sve od sebe i uspela da osvoji prvo mesto. Kad je osvojila medalju na prvo mesto na državnom prvenstvu Srbije, videla sam nakon nastupa, pošto oni kad završe program i svoj nastup rade poklon i onda se okreću u tom trenutku prema treneru i videla sam njeno oduševljenje. To su neke prve reakcije kada prosto pogledaš u oči i vidiš sreću tog deteta i onda shvatiš da se taj sav trud isplatio zajednički. Kada sam osvojila državno prvenstvo i generalno kada dobro odradim, to je neki neverovatan osjećaj, prosto neopisiv. I meni možda najlepši osjećaj do sad ikad. Presrećan si kada znaš da si dobro odradio i završiš. Ja se samo nasmejem i naravno trčim mami u zagrljaj. Prvo mesto osvojila je takmičarka Nevena Mihajlović. Ja moram da priznam da naša okolina je generalno fascinirana i Neveninim trudom i radom, a samim tim i našim, jer stvarno imam utisak da nije nas i naše podrške, da ne pričamo o tom vođenju ujutru u 5, ujutru 6 na trening. Znači, mislim da sve ovo bi bilo mnogo teže. Sigurno bi bilo izvodljivo, ali bi bilo jako teže. Tako da je naša okolina generalno jako ponosna nama. Često nas svuda spominju kako smo požrtvovani, jer se stvarno trudimo da joj ispunimo svako takmičenje, trudimo se maksimalno finansijski da odradimo sve što možemo, tako da i zato vjerovatno ima rezultata. Trenutno se nalazim na listi kao potencijalni kandidat za Olimpijske igre 2018. I to mi znači zato što su u meni videli neki talenat i nadam se da ću ja ispuniti njihova očekivanja. Najviše me podržavaju naravno roditelji, mama koja ustaje svako jutro i vodi me na treninge. I tu je trener koji uz mene vodi me na takmičenja, ispraća, podržava. I prijatelji, naravno. Uvek je držim za ruke i nekako je dam svu svoju snagu kad izlazi na led, znači stegnem je za ruke i to je neki taj ritual koji radimo stalno, a reči su uvek uglavnom različite. Kaže mi da se koncentriše na pojedine delove u programu koji su tada najzahtevniji. Najčešće reči podrške su mi znamo da ti možeš, veruj u sebe, uspećeš. Mislim da ono što Nevenu pokreće da i dalje se bavi ovim sportom bez obzira na sve ove loše uslove koje imamo je negde njena volja, ali i verovatno negde to što gde god ode neki trener je primeti i prepoznate neki njen talent. I ja pretpostavljam da je to njena zvezda vodilja. Nevena kliza u dobrom pravcu. Ono što joj ipak nedostaje su razumevanje i podrška države, jer se u Srbiji klizanje, nažalost, smatra sportom bez posebne perspektive. Nama sezona traje 7 meseci, što je nedovoljno za postizanje nekih vrhunskih rezultata. Svo ostalo vreme deca treniraju na suvom, to su off-ice treninzi, tako se zovu, i na rolerima specijalnim koji se montiraju na cipelu klizačku.
i učestvujemo na raznim klizačkim kampovima i pripremama. Ovo je jako skup sport. Pod broj 1, znači klizaljke koje koštaju od 800 do 1000 eura i koje ne mogu da se nabave u Srbiji, nego mogu da se nabave ili u Americi, Kanadi ili Italiji najčešće. Zatim haljenice koje su takođe jako skupe. Naše devojčice se to snalaze tako što ih uglavnom šiju, jer su jako skupe da se kupuju gotove. Tako da mi imamo ženu koja Neveni šije sve njene kostime i sa sve onim šljokicama i sa svim što ide uz to. Pored toga, ono što je isto jako važno je da mi sva takmičenja u suštini plaćamo, osim 2 koje plaća Savez i to devojčicama koje uđu u reprezentaciju. Znači, koje tek od mlađih juniora imaju pravo da uđu u reprezentaciju i da dobiju ta 2 takmičenja van zemlje. Sva ostala takmičenja plaćaju isključivo i samo roditelji, od smeštaja, hrane do kotizacije i samog takmičenja. Sezona traje 7 meseci, prvenstveno iz finansijskih razloga. Nažalost, nemamo podršku od grada i od države. Prosto ne vide da verovatno mi možemo da napravimo neke veće rezultate u ovom sportu, jer nemamo neku tradiciju, što nije istina zato što imamo jako puno talentovane dece i mlade dece koje stvarno ustaju ujutru u 5 i dolaze na treninge. Jako mi je žao što nemaju bolje uslove. Što se tiče sponzorstva, nemamo nikakvu podršku. Ja sam čak nekoliko puta konkurisala samo za Nevenu, kao i za neka takmičenja na nivou grada da se održe, međutim uvek dobijemo negativan odgovor jer se klizanje smatra neperspektivnim sportom koji nema neke rezultate, a mislim da rezultati nema zato što ima samo 7 meseci led. Znači devojčice nemaju mogućnost da napreduju. One napreduju i onda 5 meseci prave pauzu i onda se sve to vraća na početak pa idemo ponovo i to je jedan od razloga zašto u stvari u njega i ne ulažu. Naša zemlja je pozvana pre 3 godine da učestvuje u razvojnom programu Međunarodne klizačke unije koje traje 4 sezone i izabrane su najbolje 4 klizačice iz Srbije u koje je uključena i naravno Nevena kao jedna od najboljih mlađih juniorki. Zadovoljstvo je predstavljati Srbiju, ali mi nemamo podršku od grada i države. Mislim da su treninzi u 6 ujutru zato što su tada najjeftiniji termini koje u stvari reprezentacija i može sebi da priušti s obzirom da je led jako skup. Tako da, ne samo reprezentacija, to je u stvari Klizački savez plaća svim klubovima jedan deo tog leda, a ostatak plaćaju klubovi. Tako da je jedan od razloga što se tako rano ustaje u stvari finansijska nepodrška u stvari koju nemaju klubovi 4 koliko ih ima u Beogradu. Klizački savez Srbije finansira 2 takmičenja međunarodna. Ostala takmičenja finansiraju roditelji ili ako se snađu neki sponzori, tako da uglavnom roditelji, sva ostala međunarodna takmičenja nose troškove roditelji. Preporučila bi devojčicama i naravno dečacima ako žele da treniraju klizanje zato što je jako lep sport i elegantan i jedan od najlepših sportova. Zato što je to skup u stvari sporta i umetnosti. Zbog svih poteškoća u našoj zemlji, Neveni i njenim drugaricama je neophodno usavršavanje u inostranstvu. Rad sa inostranim trenerima i razmenjivanje iskustava sa svetskim klizačicama su za njihov razvoj od neprocenjivog značaja. Nevena je dobila priliku da učestvuje u razvojnom kampu koji traje 4 godine. Ove godine će to biti 3. godina da je na tom kampu. Kamp se održava u maju mesecu 7 dana i u avgustu mesecu 7 dana i to u Ostravi, u Češkoj. Tamo dolaze najbolji treneri, znači vrhunski, svetski, poznati treneri kao što su Brian Orser, kao što je Stefan Lambiel. Znači to su treneri koji trenutno rade sa svetskim prvacima. Ja od klizača svih najviše volim Javiera Fernandeza. On je iz Španije i kliza za Španiju
I sada je osvojio svetsko prvenstvo ponovo i bilo mi je jako drago zbog toga. Nevena je prošle godine bila u Poljskoj na kampu, to je Gdanjsk, gde je upoznala trenera Aleksandra Vedenjina. To je ruski trener koji je tamo držao njima časove. On je bio oduševljen Nevenom i njenim načinom rada i pozvao je da dođe u Ameriku u njegov kamp, pošto on živi i radi u Čikagu, tako da nas je pozvao u kamp. Mi smo u tom trenutku kada je Nevena došla i rekla nam to uzeli sa nekom rezervom, međutim u razgovoru s trenerom koji nam je stvarno rekla da je baš obraćao pažnju na nju, krenuli smo u potragu za sponzorima, pošto mi to nismo mogli sami da izvedemo. Međutim, sponzori se nisu javljali, ali se iznenada u maju mesecu javila naša baka iz Australije koja je samo pitala koja je cifra u pitanju i u roku od 2 nedelje nam je poslala novac na račun, tako da je Nevena dobila priliku da je ode u Ameriku u jedan odličan kamp sa odličnim trenerom, tako da je imala priliku da učestvuje nečemu što druge devojčice iz naše zemlje nisu uspele. Imala sam priliku da se usavršavam u Americi, u Čikagu i bila sam kod trenera Aleksandra Vedenjina i meni je bilo jako drago zbog toga i jako mi se sviđa njegov način rada i kada sam s njim na treningu uvek sam sigurna da ću ja dobro uraditi jer znam da će on mene ispraviti, namestiti svaki detalj i jako mi se sviđa. Što se tiče Amerike, tamo su uslovi, ja prosto mogu da kažem, fenomenalni. Prvo, u svakom kraju, malom kraju grada Čikaga postoji veliki broj klizališta. Mi kada smo ušli u klizalište u kom je Nevena trenirala, sa leve strane se nalazilo plavo klizalište, sa desne crveno. Znači u crvenom su trenirale male devojčice koje su početnici, a u plavom velike devojčice koje već imaju neke rezultate, što je nama bilo fascinantno s obzirom da mi imamo samo ledenu halu Pionir i treninge u 6 ujutru. Ovde je neverovatna stvar da devojčice u toku celog dana mogu da treniraju koliko god hoće. Ono što se izdvaja u odnosu na Srbiju jeste što one uglavnom rade same, zato što su treneri jako skupi, tako da trening s trenerom imaju eventualno sat vremena dnevno i to je sve. Ostalo uglavnom vežbaju same, ali je to isto s druge strane jako dobro, jer oni imaju priliku da budu dugo na ledu, s obzirom da mi u Srbiji imamo 45 minuta ujutru i 45 minuta posle podne. To čak nije ni sat i po vremena vezano, nego seckano. Tamo je Nevena trenirala 3, 4, nekad i 5 sati dnevno, tako da je fenomenalno. Da ne pričamo o tome da hala ima grejače gde roditelji koji gledaju sede u toplom i gledaju svoje dete na ledu, što kod nas nije slučaj. I da ne pričamo o vrhunskim trenerima koji stvarno rade od toga. Mislim, oni su toliko organizovani da imaju trenere koji rade sa parovima odvojeno, imaju trenere koji posebno rade koreografiju i trenere koji rade tehniku skokova, pirueta, znači svakog posebno. Tako da je to baš velika razlika. I ne zaboravite da ova devojčica ustaje svaki dan u 4:30 ujutru, jer joj trening počinje u 6. Zato, kada vam je teško da ustanete, pomislite na motiv koji vas pokreće i setite se upornosti, čelične volje, kao i odricanja mnogih predanih ljudi koji se bore za ostvarenje svojih ciljeva u životu. Skoro sam bila bolesna jednu nedelju dana i posle toga sam ponovo stala na led i taj osjećaj, to je prosto neverovatno nešto. I čak i nekad, iako odradim loše na nekom takmičenju ili tako nešto, pomislim da dignem od ovog svega ruke, onda ipak na sledećem treningu odradim super i onda se još više iznerviram, ali nema veze, znam da je to ono što želim. Ono što pokreće mene u klizanju jeste ljubav, želja i volja za klizanje.